zovem? Sisaj ga ti, šta se zoveš Manojlac? Jesi vidio Janko izazvao Simene Box Match na YouTube, pogledaj njegov kanal izazvao short video. Ajde, sad ćemo pogledati, šta ga izazvao, WTF, šta pričaš ti družu u chatu? Ti normalan. A ja fejkujem kao da nisam vidio. Ajde vidimo. Ajde vidimo. Janko. Gše oko Nakatino, Kojozo Dalmatino. Ajde vidimo ljudi, šta ste mi to rekli? Čekajte. Vreme je da vam otkrijem koju osobu izazivam na box match. Izazivam je zbog 3 stvari. Prva stvar zato što izbacio onim broj javnosti. Druga... Da, ljudi, znam da su Simi i Janko imali neku neprijatnu situaciju. Jebote, Simi kad je zvao. Simi, ljudi, ko je show speed? On otkrije brojeve svima. Svima? Mislim, Ani je otkrio. Ali, sećate se da je show speed otkrio od onog youtubera, Fortnitera, od Ninja, otkrio broj, brati. Tako je i Simi je otkrio dane broj, znaš. Druga stvar, zato što me napao na sred ulice kad sam bio s drugarima. I treća stvar, zato što je debil. A koje osobi je reč? WTF, Buras, šta se ovo dešava? Mislim, Simi i Janko su bili najbolji drugovi. Se sećate, jedan u četu ko se seća, brate. Bili su 2019. Dođete da vidite, ovakav će biti u ringu ako sme da prihvati, a to je Simpsonov. Nećemo ga zvati Simi, zvaćemo ga Simpsonov. Lol, iskreno. Po mom mišljenju, ljudi... I evo ga, evo naše male nade, našeg Dike. Lol, on je napravio ljudi sliku od Simija kao ja. Jel ovo ista slika ko moja? Dođi bre! Dovrši ti, ja leti. Mislim, vidite ljudi, ja mislim da čak i ja imam više kila od Janka. Ali Simi je jako jak. Po mom mišljenju, Simi bi mogao da se pobije sa bilo kojim našim youtuberom. Tako da mislim da bi Janko, ako je ovo real, mislim da bi Janko dobio batina. Mislim, to je moje mišljenje, kako se zove, što se tiče Simijevo sa Jankom. Napad. Možda ne znam da će Simi prihvatiti, kako se zove, jer Simi je rekao neće da se tuče s youtuberima ovo ono. Vidi, leti još. Šta mislite ljudi, ko bi pobedio, Simi ili Janko? Vidio sam ovaj TikTok što je najjače, nego ste me vi sad podsjetili. Šta vi mislite ljudi, ko pobeđuje, ako se ikad to desi? Simi ili Janko? Mada, iskreno, Simi je mnogo dobru genetiku, ima i jak je mnogo, Simi, iskreno. Dobru genetiku ima, danas u teretani, ja sam pokušao da radim kilažu kao on. Uspeo sam ja to, ali brate, mnogo manje ponavljanja. Prejak je lik, prejak. Ja mislim da bi Janko ubio Boga u Simiju, da bi mu polomio pičku. Otko to? Dobro, vidite, Janko jeste jako mršav, ali možda zna da se bije, šta mislite? Možda. Neće se završiti ovaj meč, već će on prejati rundu. Idemo malo i da treniramo, da vidite koje sam to sposobnosti naučio. Prvo je direkt. On ponavlja taj emote uvek. Emote. Morate biti fokusirani na trening. Korena čupam. Evo ponovo uvek isto. Ja sam spreman za box match, a šta vi mislite, ko će da pobedi i da li će Simpsonov prihvatiti ovaj box match, a? Dođi bre! Možda ako zna da se bije, možda i bude to dobro. Visok je dosta. Pa dobro, Sim je visoko ja. A Janko je više od nas dvojice. Imam ja ljudi negde sliku Janka i mene. Ajde vidimo koja je onda razlika. Zašto Simi je ovoliko više od mene, a Janko je dosta više. Ajde vidimo koja je razlika između njih dvojice. Ne znam, hoće Simi odgovoriti nešto na to, a? Evo, da vidimo. Znači, ako je Simi ovoliko više od mene, da vidimo koja je razlika između mene i Janka, pa ćemo onda saznati visine. Visine! Imam arhiviranu ja negde sliku sa Jankom. Gde je to? Pička materino. Evo ga ljudi. Ovo smo Janko i ja. Pa dobro, ne znam i nije tolika razlika. Za koliko je viši Janko od Simija? Ovako? Nije za glavu. A Janko bi dobio zna da se bije, vidjet ćemo. Nazovi Simija, pitaj ga. Kaže, wow, kaže za 5 cm. Aj, vidjet ćemo. Slika je pre 8 godina. 2019. u pravu ste, da, 5 godina je prošlo. U pravu ste ljudi, u pravu ste. I ja sam od tad porastao i on je vjerovatno. Jesi video Simije storija? Šta? Ali eto ljudi. Okej. Evo ljudi vidite nas trojicu. Nisam vidio, pa ja sam krenuo live kad je on to objavio.
Evo ljudi da vidite nas. Vaš brat se ovdje pogubio. Gledajte sad. Gledajte sad. Neću da pokazujem. Ja kao boks treniram. A da, ovo je danas u teretani. Nisam vidio iskreno. Evo da vidite i vi koji niste vidjeli. Nisam vidio da je to objavio. Tu smo ja i Simijev drugar i Simi, tako da nas trojica smo bili u džimu. Vidite, vaš brat iza ima ruku. Ima ruku. Nisam loš, znaš. Malo se ocrtalo ovo, muda mi se ocrtala. Šalim se ljudi. Hoće da mi se fokusira? Evo ga, fokusiralo se. Koliko je on posto baterije? 63. Ajmo ljudi polako. Hoćemo da krenemo Homeless Live.